Dobar dan vam želim i ove nedelje gledate tri tačke na N1. Danas ćemo da se bavimo sobom, da hranimo dušu. Bavit ćemo se obrazovanjem, bavit ćemo se umetnošću i putovanjima. Jer najvažnije je poći od sebe i učiniti sebi onoliko koliko god je moguće da bude dobro. Evo, krećemo za nekoliko trenutaka. Jednu jako lepu priču kakva se retko sreće na našem podneblju pratimo svi već mesecima i trudimo se da budemo u toku jer nas jako zanima kako ide, koji su to putevi da se ostvare neki ciljevi u životu i da se obrazovanje polako vraća i na kraju smesti na mesto koje je neophodno, na mesto na kojem je neophodno da bude u našoj zemlji, gde se i to nekako urušilo zajedno sa svim ostalim u proteklim decenijama. Profesor dr. Alek Kavčić, moj gost danas i jako se radujem što imam priliku da pričam s vama. Dobar dan. Dobar dan. Evo, najzad dočekah i ja priliku da vas upoznam. Vi ste zaista svu svoju energiju uložili u medijske nastupe u prethodnom periodu, jer je to jedan zaista neophodan način da se dopre do svakoga u ovoj zemlji, da shvati koliko je važno ono što vi radite. I sumnjam da postoji neko ko još uvek ne zna o čemu pričamo. Vi ste prionuli ozbiljno sa svojom fondacijom na posao vraćanja besplatnih udžbenika učenicima osnovnih škola. I evo sada ste ponovo u Srbiji, stalno ste na relaciji Amerika-Srbija. Šta radite ovih dana? Evo me u Beogradu. Dakle, radimo na tim besplatnim udžbenicima. Malo ću vas ispraviti, mislim da Srbija nikad nije imala besplatne udžbenike, osim u jednom periodu u gradu Beogradu je bila ta akcija besplatnih udžbenika, pa možda previše od 10 godina, ako se sećam. Tako da je ovo novina za Srbiju, ali uopšte nije nešto što je novost. U ostalim evropskim zemljama čak ja mislim da smo mi, Srbija, poslednja zemlja u Evropi koja to treba i da učini i da uradi. Da, ja sam čula i mnogo vaših izjava i pročitala i gledala sam vaše intervjue i duele sa nekim drugim ljudima iz te oblasti. Kako to uopšte može da se realizuje u zemlji u kojoj, osim što udžbenici nisu besplatni, čak svaki nastavnik ima pravo da bira iz kog će udžbenika da uči decu, pa se dešava u osnovnim školama da čak i dva odeljenja na istom spratu, u istom razredu sa dva različita nastavnika imaju različite udžbenike. To zvuči kao nemoguća misija. Kako će to da se završi na kraju? Završit će se svakako besplatnim udžbenicima na ovaj ili na onaj način. To je neminovno, neće Srbija ostati jedina zemlja u Evropi bez besplatnih udžbenika. Ali to što ste pomenuli, nastavnik da ima pravo da bira, ja bih se pre svega osvrnuo na jedan drugi zakon, to je zakon o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja koji u članu 120 kaže da roditelj, to je savet roditelja, treba da učestvuje, to jest mora da učestvuje u izboru udžbenika. Tako da, a vi ste ovo citirali sad i zakona za udžbenike. Tako da mi imamo u Srbiji dva zakona koje su protivrečni jedan drugom i to u neku ruku unosi zbrku. Dakle, roditelji treba i da budu uključeni u izbor udžbenika, uostalom to je jedno od osnovnih ljudskih prava, pravo na besplatno obrazovanje, a u toj deklaraciji o ljudskim pravima čak i piše da roditelj ima prvenstveno pravo izbora. Dakle, ja bih tu stavio znak pitanja na to da li zaista nastavnik ima isključivo pravo da bira, pogotovo u jednom sistemu u kome roditelj plaća taj udžbenik. Ali kako god ovo krenulo, a krenulo je jako dobro, imamo kampanju, neke škole se odlučuju za udžbenike sa sajta besplatnabiblioteka.com, odlučuju se i za neke štampane izdanja koja mi
činimo dostupnim po ceni od samo 2 dinara po stranici, što je realna cena štampe. Zatim postoji mogućnost da se dobiju i potpuno besplatni udžbenici odštampani, jer smo ih kao fondacija otkupili od Zavoda za udžbenike i naša ugovorna obaveza je da ih besplatno, da ih darujemo onim školama koje izaberu ove udžbenike. Tako da imamo čitav jedan dijapazon aktivnosti na ovom planu i na tome radimo. Postoje škole koje su se opredelile već za ove udžbenike, izbori još uvek u toku, tako da, eto, radimo. Da, i vaš sajt ima, vi imate, vaša fondacija, pardon, ima svoj sajt, Fondacija Kavčić, i besplatni udžbenici su na drugom sajtu, dakle, sve je tu objedinjeno nekako i vrlo lako će ljudi shvatiti o čemu se radi, samo neka uđu na ta dva sajta, ali ono što ja vas želim da pitam jeste, vi ste zapravo jako malo živeli u Srbiji, vi ste osnovnu školu, jel celo, proveli u Indiji? Zadnja dva razreda osnovne škole u Indiji, pa sam se vratio tu negde 84. Ja se sećam onog perioda kad ste vi bili na trećem kanalu, to tada sam bio. Jedno lepo vreme. Da. Davno. Hvala vam, baš mi je drago, ali upravo sam to htjela kažem, mi smo sličnih godina. U vreme kada smo mi išli u osnovnu školu, postojala je cela ta jedna priča kako smo mi super obrazovani, super opšte obrazovani, kako je naš obrazovni sistem fantastičan i upravo često je pominjana Amerika kao zemlja gde su ljudi loši obrazovani zbog toga što oni biraju predmete, pa biraju manje predmeta, pa oni seciraju žabe dok mi učimo istoriju Evrope i celog sveta, a na kraju se ispostavilo nekako da to baš nije tako. I na vašem slučaju, pošto ste bili vrlo radoznali svestrani, Amerika vas je usmerila, njihov sistem obrazovanja, i fokusirala na jednu konkretnu stvar, da se ne rasplinjavate. Vi imate vrlo interesantan stav o svemu tome, šta zapravo jedno opšte obrazovanje treba da obuhvata. Prvo, osvrnuo bi se na to vreme kada smo mi odrastali. Tačno je, imali smo jako dobar obrazovni sistem. Dosta smo znali, dosta je ta naša škola pokrivala i izlazili smo iz te škole sa jako dobrim opštim obrazovanjem, jako smo spremni bili i bio nam je fenomenalan obrazovni sistem. Ne bih ja potcenjivao ovaj američki. Znate, Amerika je mnogoljudna zemlja, treća nacija na svetu po broju stanovnika. Oni mogu sebi da priušte kakav god obrazovni sistem žele, jer imaju puno ljudi. Dovoljno je da 1% njih završi na fenomenalnim univerzitetima, gde će to možda i manjkavosti srednje škole nadoknaditi na tim univerzitetima, a znamo da Amerika ima najbolje univerzitete. Tako da ne bojim se ja za Ameriku, upravo zato što imaju toliko puno ljudi i sve manjkavosti svog obrazovnog sistema mogu da nadoknade svojom elitom, koji opet zbog veličine imaju jako puno. Ja bih se više koncentrisao na to kakav je naš obrazovni sistem u Srbiji. Ovo je mala zemlja. Kao mala zemlja ne smemo taj obrazovni sistem ispustiti, a ispuštamo ga, evo, iz ruku već poslednjih 30 godina, rekao bih od početka 90. kon klizi na dole. I treba ga vratiti na ono neko vreme od pre 40 godina, jer tu znamo da je bio fenomenalan, tu znamo da je bio dobar. I ja mogu čak i da posvedočim kao profesor koji radi u Americi, ja sam tačno video kako studenti koji dolaze iz Srbije, kako polako klizi taj kvalitet tog znanja koje oni dobijaju u Srbiji, jer ih viđamo u Americi kako dolaze kao spremni inženjeri koji dolaze dalje na doktorat. I to, verujte, to klizi polako na dole. To se vidi u svim sferama obrazovanja. Mislim da je osnovni cilj ovde u Srbiji vratiti obrazovanje na ono kako je nekad bilo. To je u principu najveći zadatak, da se okanemo eksperimenata. Ne pale ti eksperimenti. Vidimo da ne pale, pogledajte ove rezultate, ove mature od pre par dana, to je stresa tog mature. To u naše vreme nije bilo moguće. Bukvalno strašno. Dakle, ova inflacija ocena, inflacija Vukovaca, to ne ide u dobrom smeru. Mnogo se novca i energije ulaže na neke sporedne stvari, na eksperimente čije ishode ne možemo znati unapred. To su eksperimenti dualno obrazovanje, digitalna nastava, svašta još tu ima.
dve stvari su tu ključne. Vratiti ulaganje u ljude, u kadar, jer on nam obrazuje decu, dakle, prosvetni radnici, i broj dva, vratiti ga na ono na što smo navikli kao nacija. Dakle, jedan obrazovani sistem u kome se zna kako se uči, zna se da ne samo što treba peticu zaraditi, nego i četvorku. Pazite, i to govorim ovo namerno, jer ta inflacija ocena to dovodi do srozavanja kvaliteta. Da, ja sam se sad setila dok ste pričali kako svako vreme nosi svoje i uvek su roditelji pričali kako nikad nije bilo gore. Evo, mi kad smo išli recimo u srednju školu, mi smo bili usmerenjaci, vi i ja, te smo generacije. Naši roditelji su govorili da je Stipe Šuvar napravio potpuni haos i da je to najgori model, a onda posle svaki sledeći bivao sve gori. Ali bili su u pravu, i ako se sećate, to usmereno obrazovanje se vratilo ponovo na one klasične gimnazije. Ne znam koje to godine bilo vraćeno, ako se dobro sećam, negde 88. je već bilo vraćeno na staro, ali ubrzo zatim su došle te kobne 90. tu je sve klizno. Možda treba da se priča malo i o vaspitanju, jer jedan deo urušavanja škole vezan je i za prestanak, nestanak autoriteta u nastavnicima i profesorima. To je nešto što su direktno roditelji usadili svoje deci, pretpostavljam. Ne mogu deca to sama da urade. Pa ne verujem da su sami roditelji. Ja sam mišljenja, ako gledam unazad, gledam šta se desilo. Mi smo kao zemlja se otkačili od tog komunizma i to je sve u redu. Mi smo se, sećate se onih pionirskih marama, pionira, to je bila vaspitna komponenta našeg obrazovnog sistema. Ali i slažem se da u toj vaspitnoj komponenti nije bilo mesta, nije trebalo da bude mesta za ideologiju. Rešivši se tog dela vaspitanja koje nas trebalo da napravi male komuniste, mi smo se rešili onog dela vaspitanja koje nas pravio ljude, građane, moralna bića. I taj deo, ja se još uvek sećam te zakletve pionirske, gde sam dao zakletvu da ću biti veran, iskren drug, da ću poštovati roditelje starije, da ne znam sad tačno, da ću se truditi, da budem dobar đak i tako dalje. To je ta komponenta koju smo mi zajedno sa odbacivanjem pionirskih marama odbacili ovu komponentu vaspitanja. A preko nam je potrebna, mi decu više ne učimo u školi da je prepisivanje zabranjeno, ne postoje kazne adekvatne, ne govorimo o drakonskim merama, o drakonskim kaznama, ali neka kaznica mora da postoji, pa ako se uhvati đak da prepisuje drugi, treći put, te kazne moraju biti sve strožije. Mi danas više nemamo ponavljanje razreda, jedva da postoje neko je dobar u razredu, a da ne govorim ta inflacija odličnih. To tako ne ide, jer ne samo što nema te vaspitne komponente, nego i urušavamo meritokratiju kao sistem u kome se ocena treba zaraditi, kao što se u životu dobro posao, dobra pozicija treba zaraditi. I ne samo to, urušavamo poštovanje k onom koji je bolji od nas. Jer bitan element meritokratije je da mi poštujemo onog ko je bolji, da razumemo da je taj ko je bolji je zaradio tu peticu, da mi budemo i ponosni na svoju četvorku i da se ona treba zaraditi, i da u nama budi želju da stignemo tog nekog boljeg. Jer i to je komponenta vaspitanja. Znači, ne da nam se kaže, odličan si, takav kakav si, nema boljeg sina od tebe, samo nastavi, a odličnih 20 u odelenju. Nije to cilj, ne može se tako izgraditi meritokratija. Jasno, tako je. Eto, kad rekao ste već bit ću veren i iskren drug, vi ste ostali veren i iskren drug i bivši đak matematičke svoje gimnazije u Beogradu, u kojoj ste dosta toga naučili i koja vas je verovatno i lansirala na elektrotehnički fakultet posle, odakle priča ide dalje. Osim besplatnih udžbenika za osnovce koje obezbeđujete, vrlo, vrlo ste okrenuti svoje bivše školi i ne samo njima. Vi imate svoje akcije dobrotvorne i na nekim drugim stranama.
Pa imamo ih i u Americi, ova fondacija postoji i u Americi i u Srbiji. Ja sam se životom u Americi naučio, to jest vidiš si uspešne ljude tamo, naučio sam se kako oni vraćaju svojim institucijama u kojima su, kroz koje su prošli, tako svojim školama i fakultetima. Eto, to sam se učio na zapadu i sada to na neki način primenjujem ovde u Srbiji. Matematička gimnazija je zaista sve to primer institucije u kojoj je cveta meritokratija. Ti mladi momci i devojke su svesni koliko znaju i koliko su sposobni. Međutim, tamo nikad nije ni bilo po babi ni po stričevima. Jasno se zna kako se tamo deca upisuju i da moraju da zasuku rukave. I takva je gimnazija ostala, čak ja mislim da je ovih dana, ove protekle decenije, i bolja od one kakva je bila u naše vreme. Mislim da je moja dužnost da im pomognem kad već mogu. Bili su u jednoj situaciji gde su računari bili zastareli, ali to više nije slučaj danas. Danas, zahvaljujući našim akcijama, naše fondacije, ali i mnogo drugih bivših đaka se ujedinilo složno, smo ušli u tu akciju da obnovimo računare, da sada ta gimnazija ima 120, ja mislim, novih novčanih računara, svake godine ih obnavljamo. 120 računara, to je već jedan mali računarski centar, i svake godine ih obnavljamo. Te malo starije poklanjamo dalje osnovnim školama u Srbiji, tako da je to jedna, mislim, divna akcija i dobijemo šansu da malo proputujemo Srbijom i vidimo te osnovne škole. Sjajno. Vi ste zaista ogroman novac koji ste dobili nakon mukotrpnog dugogodišnjeg sudskog spora zbog krađe patenta uložili u obrazovanje u Srbiji. To je stvarno jedan vrhunski filantropski čin. Vrlo često dolazite ovamo, živite zapravo u Teksasu, predajete na univerzitetu na Havajima. Ne? Carnegie Mellon. Carnegie Mellon. Aha, tako je. Sada bili ste na Havajima. Tako je. Jel mogu da pitam sad van korona, one koja je sve prebacila online. Kako izgleda sad taj vaš život na tim destinacijama? Ja imam tu privilegiju da ne moram da predajem svaki semestar. Ja nisam redovni profesor, ja sam nešto što se zove pridruženi profesor, tačno naziv je adjunct professor. Moja uloga je tu da, mislim, mogu da predajem kad god želim, dovoljno je jedan semestar unapred da kažem da se prijavim, sada bih želeo od ovog semestra da predajem. Ta pozicija je onako više počasna nego što je redovna i eto, imam tu privilegiju da mogu. Ovih dana ne predajem, tu sam u Srbiji, zakačio me COVID, preležao sam, eto, Pa dobro, eto, desilo se. Bio sam 3 nedelje u izolaciji ovde u Srbiji, ali eto, radimo dalje na udžbenicima, imamo tu kampanju koja se izbora, koja se uskoro završava. Kad se ona bude završila, nastavljat ćemo sa dodelom računara i tako to ide u krug svake godine. Samo još nešto želim da vas pitam. Vaš talenat i kapaciteti koji su iznad prosečni svakako bili su opet negde nekom srećom podržani i vašim životnim okolnostima. Da ste imali priliku da vidite i sveta, da se školujete, da naučite jezik, usavršavate na raznim mestima. Kada neko nema te mogućnosti, šta biste mu vi savjetovali? Kako da raširi krila i da ide za svojim ciljevima, da ih ostvari u životu, u zemlji ili inostranstvu, bilo gde? Dobro, u pravu ste. Možda sam ja imao više sreće nego pameti. Jezike sam naučio tako što sam imao priliku da živim i to mali. Od bake sam naučio nemački, tako da negde sam... Ba jeste, to je u neku ruku privilegija, jer vam uštedi vreme. Nije lako učiti ni jezike kao ni neke druge predmete. Kako to deca koje nemaju tu privilegiju u Srbiji? Pa evo upravo
Ovako, bar im udžbenici mogu biti besplatni. Bar im možemo olakšati to da preko udžbenika, preko škole ostvare pravo na obrazovanje, na adekvatno obrazovanje, da iz njih izvučemo maksimum, dakle da iz njih, da im dozvolimo da dostignu svoj potencijal. Rekli ste da sam bio u američkom, u nemačkom, u srpskom, u kineskom obrazovnom sistemu, video sam kako funkcionišu. Verujte, postoje ljudi iz raznih zemalja, iz Kine, seljačići koji, dakle, u većoj bedi jeste Kina danas razvijena zemlja, ali ne uniformno razvijena, tako da postoje delovi Kine koji su manje razvijeni i od Srbije, pa opet ta deca uspevaju. Viđao sam kako zaista iz ruralnih sredina izlaze genijalci, dakle sve je to moguće. Samo je bitno, a pazite, Kina ima taj odličan obrazovni sistem koji ne ispušta ni jedno dete. E, to je ono što mi treba ovde da shvatimo. Neće svako se roditi privilegovan, neće svakom roditelju moći da omoguće da za školu je 4 godine u Indiji, jasno je to. Ali ako svoj deci omogućimo jedno kvalitetno obrazovanje, besplatno, dozvolit ćemo i da dostignu taj svoj potencijal, a posle sve na njima. I verujte, kad čovek dođe do nekog nivoa da se nađe na univerzitetima kao što su Harvard, MIT, ima tamo i dece iz ruralnih sredina, nisu sva deca privilegovana, čak što više na tom nivou tad postaje potpuno sve jedno ko je odakle. Bitno je samo dozvoliti im, naći formulu da deca dostignu taj svoj potencijal. Sve je moguće zaista kada se ima jasan cilj i fokus i volja i kada se mnogo radi. I hvala vam što ste bili moj gost, drago mi je da smo se upoznali, profesore, danas, i hvala vam na svemu što radite za našu decu i za buduće generacije. Eto, pomerili ste prvi kamen svojim činom i zaista nadamo se da će to sve biti onako, to jest ja sam sad sigurna, pošto ste i vi rekli da ste sigurni da će se sve dobro završiti. Otce, hvala i vama. Možda sledeći put uživo. Da, iskreno se nadam. Hvala vam mnogo. Do nekog sledećeg susreta, gost 3 tačke danas bio je profesor doktor Alek Kavčić. U velikom delu emisije danas pričamo o obrazovanju. Mogu samo da zamislim koliko je u svoje obrazovanje uložio ovaj mladi čovjek koji će biti moj gost danas. On je operski pevač, izuzetan pijanista, ujedno i modni dizajner i u svemu jednako uspešan, a još uvek tako mlad. Stefan Đoković, dobar dan, zdravo i dobrodošao u 3 tačke. Dobar dan, hvala na pozivu. Drago mi je da se vidimo ponovo. Evo, videli smo se pre nekoliko godina, mnogo toga se izdešavalo od tada. Međutim, zaista me sunce ogrejalo sad prošle nedelje, pošto sam videla da si napravio jedan vrlo jednostavan, a prelep spot klasične muzike, ti i klavir, i koji je za nedelju dana postigao neverovatan broj pregleda za jedan takav žanr. To je jedno jako, jako prijatno iznenađenje. Kako si uopšte došao na ideju da to uradiš? U klasičnoj muzici se baš retko ulaže u videoprodukciju. Pa, to zaista, mislim, u inostranstvu postoji neka tradicija donekle ekranizacije klasične muzike, ali ne baš na ovaj način. Kod nas je to neka potpuna novina. I delom zbog manjka koncerata sam imao potrebu da uradim i da počnem da radim neke zanimljive projekte vezano za klasičnu muziku. A drugi razlog je bio želja da i potreba kao umetnika, kao pijaniste, da približim klasičnu muziku široj javnosti. Mislim da je spoj same muzike i ekranizacije koja je zaista na izuzetno visokoj, na visokom nivou urađena, odličan spoj i način da se dopre do
do novih gledalaca i do ljudi kojima će to postati zanimljivo. Što je naročito interesantno ako je YouTube osnovna platforma, a ne televizijske emisije ili nešto kako je to bilo ranije. Koliko je to pregleda za nedelju dana? To je za manju nedelju dana preko pola miliona prešlo, što ja sam zaista... ja sam bio prezadovoljan kako smo uradili video, zaista Darko Riot je fantastičan režiser koji je to radio, ali nisam zaista mislio da će postići takav uspeh. Tako da to je zapravo prvi u nizu, imamo u planu za sada nekoliko spotova. Ne bih previše da otkrivam, ali rekao bih da je ovaj najmirniji za sada. Dobro, zvuči interesantno, pošto je ovaj dosta dinamičan. Inače, šta li nas tek čeka? Bilo dinamičan. I samo snimanje je bilo dinamično. 24 sata smo snimali u toj napuštenoj crkvi kod Rume, onako ispod nule. Noću smo snimali, čak su nam ljudi koji žive u okolini donosili čaj i kafu noću, tako da bilo je zaista uzbudljivo. Sjajno. Evo, mi danas u emisiji dosta pričamo o obrazovanju, pošto si ti nekako na sve strane, a sve su neke umetnosti u pitanju. Kako je izgledalo tvoje obrazovanje? Znam da si sa 7 godina odlučio da se baviš muzikom i krenuo u muzičku školu. Međutim, interesantni su ti putevi gde si paralelno izgradio i opersku i pijanističku karijeru. To zahteva zaista mnogo. Pa, ajde da kažem da sam kroz život uvek nalazio vremena za stvari koje volim. Prvo je bilo klavir u pitanju i to traje već 24 godine skoro i završna sam godina doktorskih studija na Muzičkoj akademiji u Beogradu. Umeđu vremenu sam uradio osnovne studije i master iz opere u Londonu, a pre par godina sam to povezao i sa vizualnom umetnošću i počeo da se bavim modom. To je krenuo kao jedna inspiracija operskim ulogama, ali zatim se to sada pretvorilo i u modni brend. Da, vrlo interesantna priča i pre 2 dana si izbacio i svoju novu kolekciju. Znači, pratiš i taj ritam kada se šta radi u modi. Pratim, da. Nova kolekcija zove se Dolce Vita i inspirisana je prosto ljubavlju za životom i nekih hedonizmom i nekim divnim trenucima i sećanjima. I stvarno ideja svakog komada odeće da prosto ulepša dan dami koju obuče. Mislim da svaka žena može da nađe sebi jedan komad u novoj kolekciji. To je bila neka osnovna ideja. Da bi čovek ispunio svoje ciljeve, bio uspešan, da bi se realizovao onako kako je maštao i zamišljao, mora strašno mnogo da radi i da bude fokusiran. Ništa ne dolazi samo. Na sve ovo što ti radiš, na sve te tvoje karijere, na svo vreme koje je potrebno za vežbanje, pripremanje i rad, ti si uspeo i potpuno u zadnjih nekoliko godina svoj fizički izgled da transformišeš, na čemu ti se apsolutno svi divimo. Kakva je to volja? Kako sam sebe nateraš da u svakom trenutku budeš disciplinovan i kada je umetnost u pitanju i kada je u pitanju eto, nešto što još je pratilo tvoj život? Mislim da delujem više disciplinovno nego što jesam, ali generalno to je bila borba za zdravlje pre svega. Tek posljednjih nekoliko, možda desetina kilograma je bila moja želja da izgradi neki izgled kakav sam ja želao za sebe, ali da je bilo potrebno mnogo volje, mnogo rada i da je u pitanju dugačak period i da je bilo jako teško, bilo je. Verujem, ali to je živi primer, eto, čak i vizuelni, kako se svaki napor u životu isplati. Mi smo navikli da budemo dosta, mnogi od nas, i nedisciplinovani, da odlažemo odluke, a život prolazi i to ne sme tako da se radi. Je li tako? Apsolutno. Mislim, život prolazi, evo iz dana u dan vidimo koliko brzo i koliko besmisleno, tako da
to nije neki kliše, zaista. Ako možemo nešto da uradimo sada, ako možemo da ulepšamo sebi dan, treba da uradimo koliko god to bilo veliko ili malo. Da, kada vreme prolazi ovako besmisleno, kao što si rekao, eto, svima nam se dešava da u nedostatku kvaliteta nekih na koje smo navikli u životu, neki događaji koji su se desili pre godinu dana nam izgledaju tako blizu, kao da su bili pre dva meseca. I to jeste jedan apsurd, ali i pokazatelj kako je ova godina prošla i još uvek ta godina traje i ko zna koliko će trajati. Treba bojiti svoje dane onako kako umemo, vi koji stvarate da nam stvarate, mi koji konzumiramo ono što vi stvarate, da uživamo u tome. I želim samo još da te pitam, da li kad su se već kamerne scene otvorile za neke manje i mirne nastupe, možda planiraš nešto? Prvi koncert sledeći je sredino maja u San Petersburgu u Rusiji i radujem se zaista tome. Ima nekih dogovora za letnje festivale, a nadam se da će na jesen i biti nekih većih solističkih koncerata. Mislim, ima dogovora, ali jako pažljivo se sve planira, jer jednostavno nismo sigurni iz dana u danu mere, tako da ne možemo ništa u kamen urezati. Naravno, ali možemo da uživamo u onome što imamo za sada. Slušat ćemo sada tebe kako sviraš i uživati u tvom novom spotu. Pogledajte ga kod nas u emisiji, pogledajte ga na YouTube-u i ono što uvek kažemo, hranite svoju dušu. Hvala Stefane što si bio gost Tri tačke danas. Hvala vam. Stefan Đoković, mladi pijanista, tenor i modni dizajner, danas je govorio za Tri tačke.
krajnje vreme da putujemo nekuda. Naravno da smo dosta sputani, mada ima onih odvažnih i hrabrih koji su se uputili na destinacije koje su moguće već u ovom trenutku. No, za sve nas koji nismo to uradili, uvek postoji televizija i uvek postoje neki ljudi koji mogu da nas dobro i kvalitetno odvedu na neki put. Moja gošća danas je inače profesorka istorije umetnosti u jednoj internacionalnoj srednjoj školi. Međutim, dugogodišnji je putopisac, ja mogu da kažem slobodno i pustolov, zato što odvažila se da ide u neke krajeve gde inače obično turisti ne idu u nekom velikom broju, istražuje umetnost, istražuje tradiciju, piše putopise, napisala je i brojne knjige, saradnike National Geographica i nagrađivani fotograf između ostalog. Ivana Dukčević, koja stoji iza sajta najpre od kojeg je sve krenulo, koji se zove umetnost putovanja. Ivana, zdravo i dobrodošla u Tri tačke. Zdravo, Ivana, hvala ti na pozivu, bolje te našlo. Hvala. Dugo se nismo videle, doduše i ova godina nekako nam je prekinula mnoge aktivnosti, tebi pretpostavljam dosta što se putovanja tiče. Međutim, ne i sasvim koliko sam uspela da vidim. Nedavno se desilo nešto baš lepo. Jeste Tursko ministarstvo za kulturu i turizam, s kojim ja sarađujem već skoro 11 godina. Oni su organizovali putovanje u centralnu Anadoliju na koje sam ja bila pozvana. Tako da sam ja, da kažem, još jedan put obnovila gradivo. Pre 10 godina sam videla te predele, ali sad sam ih malo još bolje proučila. Onaj deo koji nisam videla prošli put, a koji umeđu vremenu za ovih 11 godina potpuno, da kažem, nov izgrađen, je ski centar RGS. I to je vulkan koji je visok skoro 4000 metara i koji je, da kažem, zaslužan jer je pre 3 miliona godina otprilike njegovom erupcijom i još jednog vulkana sa druge strane Kapadokije nastala u stvari bajkovita Kapadokija. Turska se sad ovih dana ponovo zatvara zbog novonastalih okolnosti, to stalno se menja iz meseca u mesec, iz nedelje u nedelju. Međutim, primetila sam i po društvenim mrežama da su mnogi ljudi koje ja znam odlazili u Tursku u ovom nekom prethodnom periodu. Uglavnom su to druge destinacije, uglavnom to bude Istanbul ili nešto drugo što je onako bliže masovnom turizmu. Turska očigledno je uspela nekako, koliko god je moguće, da sačuva deo turizma u ovoj koroni. Jeste, oni su dosta dugo, da kažem, odolevali i nisu imali toliki broj zaraženih s obzirom da je njih skoro 80 miliona. Međutim, nedavno, nažalost, neki kažu da su krivi neki politički skupovi koji su bili bez maski, jer inače u Turskoj je obavezno nositi masku i napolje i unutra. I kažu da su bili u nekoliko gradova, da su bili masovni i da je to eto prosto krenulo otprilike pre jedno mesec, mesec i po dana. Turska je sad i na crvenoj listi Svetske zdravstvene organizacije kao zemlje u koju ne treba da odalje putovati, a i sama Turska se praktično sama je sebe podelila predno možda 3 nedelje otprilike na zone, tako da je crvena zona u stvari koja je najgora, čak 68, to je po Turcima, 68 regije od ukupno 81 su crvene zone, praktično samo 12 nije crvenih zona. Tako da ja prosto savjetujem da ljudima koji treba da putuju i koji žele da putuju u Tursku da se prethodno raspitaju, zato što u crvenim zonama je apsolutno sve zatvoreno. Znači i restorani, i kafići, i bašte, vrlo često muzeje, arheološka nalazišta, ništa ne radi. To se menja iz nedelje u nedelju ili na svake 2-3 nedelje kako se jedno zatvori, drugo se otvori. Ali prosto je komplikovano, postalo je komplikovano u poslednjih mesec dana putovati Turskom. Rekli su da otprilike do sredine juna ne treba računati na putovanja Turskom za sada, osim ako se naravno nešto ne promeni. Da, Turska će svakako ostati omiljena destinacija mnogih naših ljudi iz ovog celog regiona. Najpre zato što je blizu, zato što je dostupna direktnim letovima, zato što je živopisna. Međutim, hajde, pričaj nam sada o ovim nekim novim predelima koje tek treba da otkrijemo. Uobičajene destinacije se znaju, to je more, to je Istanbul, kao što smo malo pre rekli. Međutim, ovo što si ti imala priliku sada da vidiš i istražiš jeste nešto što je budućnost pravih onih turističkih sladokusaca.
Jeste. Pa ja sam pre otprilike 3 godine baš kod tebe gostovala kada sam predstavila prvu turu jugoistočna turska Mesopotamija na našim prostorima i ta tura i dan danas ide, to je jedina sveobuhvatna tura koju ja vodim preko agencije Manga Travel. Posle su, da kažem, neke druge agencije preuzele neke delove tura, ali praktično jedina cela prava tura je ona koju sam ja osmislila pre 3 godine. Jugoistočna Turska, pripremam jednu drugu turu koja je severoistočna Turska i još jednu istočna Turska, znači potpuno pokrivam ceo istok. I ono što smo nas da je pričali, što sam ja prosto htela da kažem, do sada su te ture bile moguće za preuzimanje, međutim ja moram da kažem da sam zahvaljujući Veranu Matiću, koji je inače direktor samizdata B92 koji je izdao moju knjigu i njihovoj advokatskoj kancelariji za autorska prava, uspela da kažem autorizujem svoja prava za ove ture, da napravim koncept kao, na primjer, koncept emisije na TV-u, tako su mi objasnili. Tako da te ture u buduće će biti moguće da agencije preuzimaju samo prethodno uz, da kažem, dogovor sa mnom i dozvolu o autorskih prava. Neće moći više biti preuzimanje, neće biti moguće, da kažem, da se oglašava na internetu, na društvenim mrežama, na web sajtovima, jer će imati, da kažem, te ture broj Zavoda za intelektualnu svojinu kao, da kažem, autorska prava. Eto, to je nešto što sam htjela da kažem. A druga stvar što se tiče samih tura, mogu da počnem od ove centralne Anadolije gde sam bila nedavno, zahvaljujući Turskom ministarstvu kulture i turizma. Ona je prosto zanimljiva zato što taj deo ljudi ne znaju. Obično kad idu u Kapadokiju, ali retko ko svrati u Kajseri. Obično slete u Kajseri i onda odu u Kapadokiju i ni ne znaju. Kajseri je inače 6. ili 7. najveći grad u Turskoj, nisam sigurna. Inače je jedno od 2 mesta gde se nalazi najveće selđučko nasleđe u Turskoj. Mi znamo za Osmanlije, one su nekako bliže zato što su one kasnije osvojile. Međutim, selđučko carstvo koje je bilo mnogo ranije od Osmanlijskog carstva, jako zanimljivo. I u samom Kajseriju mogu da se vide mnoge, da kažem, građevine, počevši od bolnica, biblioteka, kao i u ostalom i neke druge zgrade koje nisu selđučke, su u to vreme isto nastale jermenske crkve. Selđuci su se venčavali vizantijskim princezama, pa su oni bili ktitori nekih i džamija i bolnice koje sam već napomenula. Bolnice su u stvari bile poznate po tome, pošto su bile jedne od prvih posle onih u rimskom periodu koje su lečile duševne bolesnike sa mirisima, sa zvucima ptica i sa zvucima potoka tekućom vodom, da kažem, to isto zanimljivo. Takođe u Kajseriju treba videti bazar, pošto je bazar u Kajseriju drugi najveći u Turskoj posle Kapali čaršije u Istanbulu i za trgovce u Kajseriju važe da su najtvrđi trgovci u Turskoj i zbiju se šale na njihov račun na isti način kao kod nas sa piroćancima. To je isto zanimljivo. Dobro, to je simpatično, svako ima neki deo stanovništva takav. A ovaj ski centar koji si pomenula malo pre, to zvuči isto interesantno. Možda će i to postati destinacija skijaša, ne samo turista. Da, izvini. Turci su pokušali u stvari zato što je zbog ove pandemije su bili zatvoreni ski centri Evrope. Oni su jako puno novca i marketinga uložili da praktično zemlje Balkana, ljudi zemalja Balkana i istočnog i da kažem, znači oni koji su deo Evropske unije i naš deo, privuku da ove zime odu prvi put na RGS, da im se svidi i da posle nastave. Znači spustili su cene, napravili su ski centar stvarno, da kažem, svetski. U tome su im pomagali, nekoliko godina su bili Austrijanci tamo kao neko ko je, da kažem, iz austrijskih ski centara, kao neko ko je, mislim, prosto ima jako puno iskustva u tome. Oni su pomagali da naprave ovaj ski centar što bolje moguće. Ja nisam skijaš, pa ne mogu sad da komentarišem staze, mada znam da ima i lakših, srednjih i težih, ali mogu da kažem da je jako dobar ski centar, ima jako puno sadržaja. Ono što je zanimljivo,
da do ski centra i samog Kajserija se putuje 20 minuta samo ogromnim širokim autoputem novim. Tako da, iako ima 3-4 vrlo luksuzna hotela na samim stazama, 90% turista se odlučuje da u stvari u samom Kajseriju boravi, zato što je veliki grad, zato što ima bazar, ima restorane i tako dalje, što nema toliko izbora naravno na stazama. I onda praktično svakog dana hotelskim taksijem, svaki hotel ima svoj taksi koji vozi 20 minuta do onda, se praktično doveze do ski centra, skija do predveče i onda vrati nazad u hotel. Je li njihova, taj deo skijaške sezone bio tako, da kažem, labav i razuzdan kao naš ili su vodili računa o merama? Pa, u Turskoj ako ne nosite masku na licu, onda vrlo loše ćete da prođete, 100 evra je kazna. Znači, komunalne policije ima bukvalno svuda. Ako malo spustite masku, znači nešto na usta pa nije vam preko nosa, možda neće ništa da vam kažu, ali ako držite skroz ispod pa vam celo lice otkriveno, opomenuće vas. Međutim, ako bukvalno ne idete, čak ni to da izgleda kao da ste spustili na moment da bi nešto drugo uradili, zaloga i stavili u usta ako jedete nešto ili tako dalje, onda će vam naplatiti kaznu. Ja sam bila svedok u oktobru kada smo bili u Mardinu, to je ta jugoistočna turska tatura koju vodim već 3 godine, gde je komunalna policija vrlo ozbiljno dvoje mladih lokalaca na jugoistoku Turske, to je prosto, znači nije Istanbul pa da je nešto gde ima puno ljudi, bez obzira što je manje ljudi, ja sad ne razumem turski, znam neke reči, ali ne razumem čitave rečenice, vrlo su se žučno raspravljali da ne bi platili tu kaznu. Tako da maske su obavezne i što se tiče ski centra, oni kod njih je za skijanje obavezne i kacige, što je mene iznenadilo, jer znam da na mnogim drugim ski centrima nije. Da, ovo za maske je dobra vest, očigledno još jedan pokazatelj kako se mi nismo dobro snašli po tom pitanju. Ali da pređemo na lepše teme, Kapadokija je san svih turista, ja verujem. To je toliko atraktivno, to je toliko lepo. Te slike koje viđamo često u medijima zato što jesu prelepe, stvarno mame, ona nije nedostupna i u nekim boljim vremenima svakako će postati i masovnija destinacija za nas odavde. A pričaj nama svoje iskustva, kako si se provela tamo, a mi ćemo za to vreme da gledamo divne slike. Pa ovako, postoji severna i južna Kapadokija. Mi ćemo danas videti slike severne, koja je turističkija Kapadokija. Vidjet ćemo led balonom iznad Kapadokije. Takođe, vidjet ćemo nekoliko fotografija iz podzemnih gradova i prve monaške zajednice na svetu, koja se isto nalazi u tom delu. Sad da počnem ovako. Što se tiče leta balonom, koji je nekako najatraktivniji, pa svi kreću od toga. Led balonom se odvija u rano jutro, znači bukvalno pre zore mora da se bude na licu mesta gde se baloni pune, ulazi u korpe i pre nekog baš bukvalno svitanja se poleće. Zašto? Zato što je u to vreme u stvari su vetrovi najslabiji i te vazdušne struje su najslabije. Zbog toga se samo ujutro leti. Znači nije bitno da li je sneg, da li je 35 stepeni ili je 5 stepeni, samo je bitno da to bude u tom vremenskom periodu. Naravno, ja sam prvi put letela pre 11 godina, bio je juli, bilo je toplo, mada je ujutro bilo prilično hladno i sećam da smo i dukserice oblačili. Međutim, tokom zime, sad sam bila u februaru, ja sam se iznenadila, rekao kako lete usred te hladnoće, nije bilo snega, međutim, veoma, veoma je hladno, to moram da upozorim ljude, ukoliko zim idu, ako su vazdušne struje, ok, ako nema vetra, leti se bez ikakvih problema, ali je jako, jako hladno. Znači, kape, rukavice, šalove, sve ponesite. Leti se na oko 1000 metara i leti se 45 minuta i za to vreme će u stvari vaš balonar namerno malo dizati, malo spuštati vaš balon, da biste u stvari spuštanjem balona osetili kako izgleda kad prolazite između tih vilinskih dimnjaka, koji su u stvari zaštitni znak Kapadokije. Onda će vas malo podići opet na 1000 metara, spuštati i posle jednom otprilike 45 minuta balon, korpa sa balonom se spušta bukvalno tačno na prikolicu džipa i onda izlazite u stvari iz korpe i balon se izduva i sve to traje bukvalno 5 minuta. Prelepo, zaista. A ti podzemni gradovi, šta je to?
Podzemni gradovi su nastali još u starom veku kada su se ljudi koji su živjeli tamo prosto sklanjali od osvajača. Turska je u stvari most, prirodni most između Azije i Evrope i zbog toga su svi osvajači koji su iz Azije dolazili u Evropu u stvari morali da prođu tude. Kapadokija je nekako u centralnom delu, bukvalno u centru Turske i ljudi su prosto znali za to, znali su da su te stene vulkanske mekane, taj tuf za oblikovanje i oni su u podrumima svojih kuća koji su isto u stvari imali te ostatke stena, dubili, do sad je pronađen taj podzemni grad Deren koji ima 8 spratova ispod zemlje, ali to su 8 pronađenih. I ljudi su mogli tu, 2 do 3 hiljade ljudi je moglo tu da živi do 2 meseca, imali su i otvor za ventilaciju, imali su i bunar, naravno ponesu hranu, ponesu svoje domaće životinje, znači koze da imaju mleko i tako dalje, i dovoljno hrane naravno, i unutra su pronađeni, da kažem, delovi sa gareži, tako da smo mogli da vidimo da su u stvari mogli da spremaju neku hranu, pa onda su pronađeni delovi koji su u stvari bili crkve, prve crkve podzemne, škole čak, tako da oni su zanimljivi zato što u njima naravno sad nema ništa, ali može prosto da se prođe tuda i da se vidi, da se osjeti kako je nekad izgledalo skrivajući se od osvajača. Kasnije, tokom kasnog rimskog perioda, tu su se skrivali hrišćani od Rimljana progonjeni. Tako da je to prosto ostalo kao mesto skrivanja, sad je naravno turistička atrakcija, čak mislim da je deo UNESCO-ve kulturne baštine zajedno sa čitavom Kapadokijom. Da, čudesna je ta Turska i stvarno je treba otkrivati, toliko toga nudi i ovo nije prvi put da mi pričaš o tome. Zaista ima tu mnogo skrivenog blaga, a eto ti si jedna od onih koji to istražuju i koja formira te neke nove ture za neku bolju budućnost kada malo popusti ova korona i kada to bude bilo moguće. Pozivam sve gledaoce da prate ono što ti radiš i tvoje knjige i tvoje vodiče su stvarno dragoceni, ali mislim da sve bitno što se informacija tiče i onome što će se u budućnosti dešavati kada bude najavljeno, može da se nađe najpre na tvom sajtu Umetnost putovanja, je li tako? Jeste, na mom sajtu, a u stvari najnovije vesti su uvek na mojoj Instagram stranici Umetnost putovanja i Facebook stranici. Tu objavljujem svakodnevno nešto novo, nešto zanimljivo, neke nove informacije. Naprimjer, pre neki dan sam, da kažem, saznala novu informaciju u vezi Gruzije, ovo što si me pitala u vezi putovanja. Gruzija, na primjer, sad otvorena za turiste, može da se putuje, ali ako se leti avionom, znači ako stižete u Tbilisi avionskim putem i ako imate... vakcinisani i revakcinisani bilo kojom vakcinom, možete ući u Gruziju. Naprimjer, to je, da kažem, novitet što se tiče putovanja. Nažalost, ove kopnene granice još uvijek nisu otvorene i onda prosto ljudi koji idu u Gruziju obično hoće da odu i do Jermenije ili do Azerbejdžana koji je jako blizu. Međutim, na primjer, Azerbejdžan je koji se graniči s Gruzijom potpuno što je zatvoren za stranci sve vreme bio od početka pandemije. Jermenija se otvorila, u nju naprimjer isto može da se stigne samo avionom, ali vakcine ne važe, nego samo negativni PCR test. Tako da prosto još uvijek što kažu svaka država ima svoju politiku. Ja se iskreno nadam da će negde do leta kad svima bude bilo bitno zbog, da kažem, turista, jer će imati i drugu godinu bez turizma, da se nekako usklade i da nađu neka pravila, barem te zemlje u koje se, da kažem, ide zajedno, koje su, da kažem, u istom delu sveta, prosto da omoguće turistima početak turizma posle pandemije. Pratite, dakle, Ivarine platforme na Instagramu i na Facebooku, tu su uvek najsvežije informacije. Na sajtu Umetnost putovanja sve ipak mnogo opširnije i podrobnije. Ja ti se mnogo zahvaljujem što si bila moja gošća danas do nekih boljih vremena kada ćemo se videti. Ja se iskreno nadam na nekom lepom putovanju. Ja te pozdravljam. Hvala ti, Ivana, puno. Ja tebe pozdravljam. Vidimo se. Vidimo se i hvala na lepoj priči. Ivana Dukčević, profesorka istorije umetnosti, putopisac, vodič, bila je gošća Tri tačke danas. I hvala vam što ste i ovo nedeljno popodne podelili sa mnom i sa mojim gostima. Do sledeće nedelje. Pozdrav od Tri tačke. Doviđenja.